Pa ja ne znam šta se ovo dešava. Ovo mora da je neka šala, ovo je nemoguće. Ne. Za tako kratko vreme toliko pesama, pa to je nemoguće. To rade tim ljudi od 45 zaposlenih u jednoj kancelariji od 24 kvadrata, što znači da otprilike u proseku su 2,13% čoveka po kvadratnom metru. Što i nije tako neizvodljivo ako uzmemo u obzir da Kinezi rade i na manjem prostoru. Ali Kinezi ćemo pominjati kasnije. Hteo sam da vam predstavim svoju novu pesmu pod nazivom Jealousy. U ovoj pesmi je reč takođe o nekom ljubavnom odnosu između njega i nje, s tim što ovog puta se konkretno radi o jednoj contra-unconditional love situaciji. Znači, ući ćemo malo dublje u strukturu korespondentnih simbioznih elemenata tipa 2. Znači, refren obrađuje temu gde ona njega nalazi u nekoj situaciji koja je baš diskutabilna, nemamo dokaze da se nešto strašno desilo, ali ne mora da znači iz prostog razloga što nismo ni bili tamo jer se to zapravo nije ni desilo. Hoću da kažem, fiktivna je priča, ali može da se napravi neka paralela između realnosti i tog dešavanja koje se zapravo nije ni desilo, tako da u strofama on više objašnjava zašto je to tako u refrenu, nego što je zapravo strofa vezana za refren i koliko je refren vezan za strofu. Dakle, pesma pod nazivom Jealousy, evo imat ćemo priliku malo čujemo. Malo smo promenili zvuk u odnosu na prethodne pesme, tako da ovo sada zvuči potpuno drugačije. Imat ćete priliku da čujete, evo upravo kreće, samo ima da li je sve spremno. Spremno, može! Kakav narodnjak, sunce ti poljubim. Našla me, separeu kako sedim pored nje, htjela je sve da razbije. Našla me, šta mi je trebalo to. Našla me, separeu kako sedim pored nje, htjela je sve da razbije. Našla me, šta mi je trebalo to. Našla me, ti budi neverna, ja bit ću neveran. Volim da preteram, kada se prečivam, ti budi neverna, ja bit ću neveran, volim da preteram. To je sad neki, kako bi rekao, ples rupa, muzički pravac, kad se prevede sa engleskog, na engleskom je originalni naziv Dance Hall, u mešavini sa elementima turbo folka, hiper folka, grand magazina i tako još nekih ukusnih elemenata iz salate današnje popularne muzike. Kao i prethodnih dana, moram da požurim sada da se spakujem, letimo za Zimbabve, tamo se snima spot za najnoviju numeru Jealousy, tako da ćete imati priliku otprilike da kroz jedno, pa ja se radujem, 3 sata, možda bude i za 45 minuta, da odemo tamo, da se to sve snime, se izmontira, ipak je to velik proces, radi taj tim od 45 ljudi i na video produkciji. I dalje mi nije stigao onaj mail da bi vam rekao kako se zove, ja pretpostavljam da se zovu Ex Libris, možda su i, da ne kažem sad neku pogrešnu reč, da ne bude posle tih nekih nepotrebnih srčova na Google-u, pošto i onako to uopšte ni ne postoji, tako da ako budete online, klikćite, lajkujte, šerujte, a što se mene tiče uopšte ne morate to da radite, jer ima cela neka armija ljudi na ovom YouTube-u koja to radi, tako da uopšte nije obavezno. Ako neko bude imao priliku, neka pokuša da razmisli o nečemu drugom. To bi bilo to. Samo sumnja da sam s nekom ovom